pa da odem da odam sam sebe. To bi najbolje bilo. Ćemo da čujemo anđela. Da. Izvolite. Evo ovako. Ovako hirovito, kao zašto sam rekao tako je bre. Ja sam se obradao zato što, naravno, vidiš koliko sam zaljuben i bilo mi je drago. Ne, pa meni nije mi to problem, nego meni krivo što si tako odlučio. Ja sam rekao i nemam koga drugog. Smatram da ovdje ima veliki deo zasluge što sam ja sluga, to što sam imao konflikt sa tvojim najboljim drugom, bolje da si to rekao. E, a nije to baš naprotiv. Baš si zaljubljen, kažeš. Mi sada da to i zaboravim. Dobro, ne smatram da je razlog da ja idem u izolaciju, ne bitna izolacija, nego to da što sam rekao tako je bre, zašto što ono ostaje. Ne, to pošto to će koji bre, to kao. Pa do, pa mislim. Mislim, šta, obradao sam se. Nećeš pasti sigurno. Pa neću. Zaljubljen muškarac nikad neće reći drugoj devojci da je žena. Da, bio problem. Ovako, što se tiče ove Tanje, ja sam već objašnjavao, ja samo smatram da je, kako god to je izgledalo, da li je to Teodora rekla tako da tu nešto može da se razmatra, ta priča je već kružila, to i ti dobro da... Ma ne bi bilo da i drugi... Samo ja da završim, pričao si, nema već. Okej, razumem. Da bi nešto da ti dobio tvoju kartu kanal. Okej, znači ja sam rekao, okej, ja kažem, ona je samo iznala neku situaciju koju ona vidjela, ono se vidjela neke situacije. Nije direktno nikog optužila, niti rekla. Kako je rekla, ovdje mnogi ljudi pričaju da, možda jesam, možda nisam, pa ih niko ne napada. Znači, to je bilo možda, možda. Ko, kako pa tumači? Ti rekla. A čak, ako je, šta, kao zašto je rekao tako, zašto ona ostaje, šta? Isto potreba, znači, vjeruj moment da to niste... U momentu, ja sam rekao, na početku večer da nema drugog kandidata. A, pusti me te priče. Ja nisam u drugog kandidata da koje nisam igrao. A nekog drugog će, pošto vidim da mu je problem, da bude svoj. Ne, nego nemoj tako mi kaže što je rekao tako. Ne, ja da će stajati zbog čega koja, ja sad sam tu tu, nemoj tako da mi kaže tako je bre. Pa šta to hoću? Zašto me ne sponašaš? Zašto me ne slušaš kad ti dam dobar savjet? Zašto si sujetan mladi dječak koji ne kapira o čemu mu priča? Da se smiriš, da ne treba da skačeš, da se svađaš, da divljaš. Dobre. Da si fino i vaspitano kulturno dete koje je ovdje odlepilo, zašto je se zaljubio, ova ga vrti oko malog prsta, dobre, ne vidi šta se dešava, možda ti kažem istinu. Miki. Dete ti se mešam u vezu. Miki. Zajebate kako hoće, trči žalju kao kurić, svako Miki. Treće veče ovdje da ti prestane. Miki, stvarno moraš da prestaneš zato što ovdje se... Čovjek ne spava, dođe ovdje i sedi i je ga ona ostavila. To smo da neka čuli, ajde sad. Pa ne, nego kao zašto rekao tako je bre, šta? I to je svoje, šta? Sad tu nema dileme, volim mog pomoćnika da dođe ovdje. Ovo nam odbrao pomoćnik, Gorica, moj najbolji drug. Gorica je dobrodošao. Zadržaj, hvala, bili ste super večeras, dakle potrebno...